gospodaru što dođe baš sad u vatru. Kako u vatru, Vujo? A da je po srcu, niko ti se više ne bi obradovao nego ja. Ali ovako, a šta? Ti mene pitaš što sam došao. Ko ne znaš, pa valje ja da ti kazujem. Ko me Amo zvao, pisao da dođe. A istina je da sam ti pisao. Ali ne znaš u šta si upao. Turci prezaju od svačega. Spremni su na krv. Narod se koleba, a Miloš gori između dve vatre. Niko ne zna šta će sutra biti. Ko je kude vujice, ti si se uplašio. Da se prvo Milošu javiti. Ali oko njega ima svakojakih ljudi. Ko zna šta i njemu može lupiti u glavu. A ne bi valjalo kriti od Miloša da si došao. Može on to da dočuje sa druge strane i svašta da pomisli. Ko je kude kume, može li se njemu verovati? Jer on će reći da nije došao da o mom zlu radi. Ne bi se on krio od mene. Jedna je glava, kume Vujice. Ja sam moju tebi poverio. Sam hteo verovati Milošu, pravo bih njemu otišao. Na tvom sam amanitu. Ti čini kako hoćeš. Vrhovnom voždu Georgiju Petroviću Čarnom za službu otečestvu Aleksandar, car Rusije. Carevi nam daju sablju i noževe da se koljemo kad to njima treba. A kad nama što ustreba okrenu nam leđa. A šta misliš, gospodaru? Šta će Turci činiti kad čuju za te? Krenut će potjera. Ali tako će i narod brže krenuti na ustanak. Turaka se ja najmanje bojim. I na šta će sve to izaći? Pa sve i da na dobro krene. Dotle će se mnoga muka podneti i mnoga će kapa ostati pusta. Drugoga puta nema. Sila te okoračila. Pa sad ili savi grbaču i trpi, ili tuli glavu, torbu, pudri dušmana. Ginuti se mora. Bez mesa ni svadbe ne bilo. Kamoli ustanak. Miloš tako ne misli. Znam je da on zazire od nove bune. On bi teo milom ono što ne može silom. Ko je šta još u tuči na Milom dobio? Tučini Srbiju silom uzeli, samo će silom je pustiti. Vidi, kume, Turke da bijemo svude i na svakom mestu. Na drumu, po palankama, po selima. A ko? Ko da ih bije? Zovi mi Vučića Perišića iz Gruže. On će s Gruženima. Vučić je kod Miloša. Zovi mi Milutina Garašanina. I on je sa Milošem. Zovi mi kneza Pavla Sretenovića iz Glisovića. On će sa Kosmajicima. I on je kod Miloša.